Ceo ovaj sporazum koji smo potpisali je vrlo korektan. Realizovat ćemo ga, kasnije ćete vidjeti na koji način smo šta razdelili, ako tako mogu da kažem, gde će ko imati uticaj, nekako kome šta pripalo, to je ružan izraz, nego ko će imati uticaj gde, u kom delu i kom segmentu, koliko članova veća, kojim eventualno privrednim subjektima, s tim što ćemo i otvoriti kancelariju, što kažem, za brze odgovore, ono na čemu smo govorili u predizbornoj kampanji, da bi se, kažem, svi projekti brže realizovali i brže došli do realizacije i do fondova koji to treba da pripomognu, pored nekih lokalnih fondova.